Policajac 24 sata, to me zanima da vidimo kako je ispalo. Vi mi samo recite da se čuje ok, ako znači, treba pojačam uspio sam ili da nađem smanjim. Na pijaci, ajmo. Ali znači ljudi već je lepo a vidi ga, a Simi je stvarno legenda. Ne možeš da se ne smeješ kad vidiš ovu facu, lik je prezveš. I mnogo mi je drago što je krenuo da snima ovako kvalitetnije videe. Mislim da može još bolje od ovog naravno, ali... Ali ovo je već presmašno. Ali nisam uspio da nađem manje, tako da mislim sve u svemu da mi dobro stoji. Što se tiče cipela, nisam mogao da nađem. Hvala krsi, pojačao sam malo. Šta se radi, znači ljudi, uzao sam neke patike, plave boje koje... Trebalo je da uzme cipelice. Iskreno, ova kravata ga malo lomi. Mislim da ga kravata, da nije trebalo da stavi kravatu i cvaje. Cvaje mu daju neozbiljan look. Inače, ovo ostalo je sve okej. Ali vjerojatno je stavio cvaje zato što zna da bi ga svi prepoznali kao Simija, jer ono već je dovoljno... Dovoljno je, mislim sad je baš jak. Poliraju kao da sam policajac, izvinite ako deluje malo smješno, ali ljudi, stavio sam i naočar. Smješno? Ne. Znači naočar onako, jer pazite, ovaj prank radimo po školama i ono, dosta burazari iz škole me znaju i onda razumete, mora se staviti naočare. Što se tiče ove kape, jebik izvinite na frizuri, glupo je da policajac ima kao nekog, stavio sam i gel neku frizuru, tako. Kapa je skroz okej, mislim da je kapa do jaja, ali... Ove naočare su ga slomile, trebao je da stavi one ozbiljne naočare ako će da stavlja policijski. Više izgleda kao poštar, kaže Gori, kako ti lepo stoji, brate, ovo za subscribe dugme. One month tier, one tier badge. Krsi je nekad isto bio subscriber kod mene i onda je unsubscribeo. Krsi pičko raspala. Tako da, ljudi, uzeli smo oko od Kineza ovu kapicu. E sad, znači ljudi, ovo će biti jako zeznoto. Pre svega, ja se izvinjam MUP-u Srbije, znači ako budu gledali MUP Srbije... Jebaće ga zbog ovog klipa, sigurno. Evo ga, izvinja se. Nemojte shvatiti ovo kao, a on to radi, ne znam ja šta. Znači ljudi, ovo je čista sprnja, nemojte da me hapsite zbog ovoga, znači zezancija. Obavezno ljudi, lajkujte video. Hashtag krsi pička. Evo ga Kazaki, gde si Kazaki, legendo. Jesi vidio koliko nam izgrmeo TikTok, Kazaki? Brate, znaš da nikad više u životu pregleda nisam imao na TikToku. Sad ću ti kažem koliko ima. Za 8 sati ima 860.000 pregleda, brate moj. Nerealno. Nerealno. A koji video? Mislim da ovaj video stvarno zaslužuje jedno 40.000 lajkova, jesam? Moram da mu lajkujem ovaj video, ako već nisam. Evo ga lajk. Puno, ali 40.000 lajkova i najbitnija stvar jeste da udarite subscribe, znači malo mi fali do 700.000. Ajde ne seri retardi, gledaj video. E, sad ću pauziram opet namjerno da izbrišem još nešto, čisto Đuru Kurbli da uteramo kurčinu. Đuro Kurbla mršu kurac. Danas sam bio kod zubara, vi ne znate ljudi koliko me boli. Znate šta mi je radila? Stavljala mi one iglice u kanale, ono, rovarila mi kanale, ja se smorio buraz, nerealno. Znači na 688 smo, ajmo na 700.000. Inače ljudi, čuo se s advokatom jednim i rekao mi je da stare uniforme, bukvalno ono ne važe, razumete? Znači jednostavno, ovo je stara uniforma pre možda 10, 15, 20 godina, tako da može se snimati njima. Ne, ovo je jako rizičan video za snimanje, to jeste, zato što ja nisam siguran, ovo je sigurno ilegalno, znači 100%, ali nisam siguran koliko je ovo upravo za ovu informaciju. Znači, s obzirom to da se vidi da nije pravi policajac, možda je bolje, možda je lakše, ono kao, možda je manja kazna. Ili nema kazne uopšte. Brain, hvala ti, brate moj, za 50 eliksira i krsi baca subscribe. Ide gas! Hvala krsi za subscribe, ljubite brat. Tier 2, tier 2. E, sljedeći ko bude subscribe-o, popuši mu kurac. Jel može? My guy. Snimao je jedan video i nekomu je rekao da briše. Moguće je da se ogradio sa ovim, ovo stara uniforma nema veze. Ilegalno je da zaustaviš ljudi i da pričaš. Ja mislim da je ilegalno da zaustaviš nekog i da mu tražiš legitimaciju. Znači ti ne smeš, on sme da te tuži i MUP Srbije vjerojatno sme da te tuži ako tražiš nekome isprave. Mislim, opet kažem, MUP Srbije, nemojte se ljutiti ako nešto kršim neke zakone, ovo je čista zezancija, tako da ljudi, moj... Ali ja iskreno da sam policajac, ja ga nikad ne bih uopće zovao, ovo je sprdnja, bukvalno klasična, nego ono... Kupio sam i kod Kineza, ovaj kao blokšić neki gdje ću da zapisujem ljudima kazne, znači... To. Ja rizikujem ovdje svoj život, možda... Ja rizikujem svoj život! Aaaa, Lota Maxi! Pa brate, ono do jaja, ali GG. Inače, imamo tu i... Najbitnija stvar, a to je Toki Jaggi Woggi, onaj Ting Dong, ajde. Kako je rekao Jaggi Woggi? Zar se ne zove, kako je? Inače, imamo tu i najbitnija stvar, a to je Jaggi Woggi, onaj Ting Dong. Jaggi Woggi, what the fuck? Toki Woggi imamo. Jaggi Woggi. Znači ljudi, čuje se sve i tu ću ja da pričam sa ljudima. Halo, inspektore, Puzgara. Zdravo, gdje smo, jedno sve nas.
Znači, ljudi, tu je zvučnik. Kaka doktor. Sve smo se pripremili dobro, tako da obavezno lajkite video, 40.000 lajkova, popio sam jedan i ječam... Džegi vogi, dok... ...vidja, čisto malo... Pao Saba, super mod, ne, daću ti super moda, uvijek zaboravim, zašto ne mogu to... E, sad ću odmah ti dam, aj, zato što uvijek, zaboravit ću sigurno posle streama, brate, taman. Sopustim. Ljudi, sad smo na pauzi, znači, sad ćemo da rohnemo jedno pivce, pa idemo da vidimo ko je bezobrazan danas. Ajde. Živjeli? Gospođo! Nepropisano parkirano vozilo. Dobro. 10.000 dinara kazna. Dobro. Evo ga, Krsi, dodao sam ti super mode. Dodat ću ti i editora, Krsi, da imaš. Eto ga. Gospođo, sad imaš sve, brat. Povećat ćemo na 15. Povećat ćemo na 15. Ne smete ovdje da parkirate vaše vozilo. Kako nam pomogu? Izvinite, Grigoviću, sekunda. Grigović. Ne smije ovdje da se parkira, ili me potplatiti ili ne može drugačije. A, kakav doktor, ili me potplatiti ili ne može drugačije. Može sladoled. Ne može sladoled. Sladoled, oće vam kupi, ja, vrisk. Sladoled, 2000 dinara. 2000 dinara. Ne smijete ovdje parkirati, gospođo. Znam zašto vam pričam. A kamerman najjači iza drveta se sakrio. Kamerman se, brate, što je najjače sakrio do ja, evo ga ovdje. Ona iz njenog ugla ne vidi ovo kamermana i ne djeluje mi kao da je fake, iskreno. Ja sam drugi dan na poslu. A si muta, a gdje parkiraš tu pičku tvoje materine? Što? Brate, je li moguće? Je li moguće da su u Novom Sadu ovako agresivni? Gle, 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 biciklista, a si muta, vam isprozivao ženu, čovjek na kec. Pa šta me boli kura, šta ćeš da radiš? Treba se ja sudaram s tvojim automobilom. Vidi, ja govorim, ja s policijom. Ovakve likove treba stvarno i šutirati. Mislim, i onaj debil što tu parkira, ali ovaj lik je slomio burazeru ga, isprozivu ženu. Kaznu 10.000, ono ništa, ne fermo me. Zivi se našo između dve vatre, ne znam šta da radi, brat. Ne jebo, stop, pogledaj, brat. Ne, on ne udari u... Gospođo, 10.000 kazna. A što mu sve vrijeme radi motonova? Prijava ide. A si mi, u ovim situacijama je jako teško trolovati, zato što moraš da guraš granice, si mi ne znaš šta da radi ovdje. Ide prijava, gospođa. Policija. Policija, pokazao rame. Imamo BG. 10.000 dinara kazna. Provalila ga je da troluje. 10.000 kazna. On je otišao da priča s ovim čovjekom, WTF? Kazna! Simi ne jebe živo silo, brat piše kaznu, ama ga kulira. Nije to Motorola, nego Joki Voki, daj, izvinjavam. Ljudi, znači, gospođa nas iskulirala, tako da 10.000 kaznu dobije. Isprave. Eh? Isprave. I don't return. Speaking... Stacija se im je engleski, spremite se. Skliš, ja? Ja. Ok, man, lišne kart. Koliko ga ja volim, a ne može da bude toliko lud civika, ne može. Okej, a lične kart. Kart? Identity. Yeah, I am policeman, yeah? What is, smoke weed? What? Do you smoke weed? Yes. Do you smoke weed? How much? I'm advocate. You advocate? Yes. I'm policeman. Okay, you advocate. Okay, no problem, man. Yes, I'm here, that's... Okay. Ja sam Irac. No smoke weed. Yeah. Okay. You very bad t-shirt. You watch girl. No watch girl, okay? You watch little girl. See, engleski je propao. I watch you, you watch little girl. You have error. $2,000 now. Ovo je otišao buraz. Ocokuljić, provjerim ili ima kokaina tamo. Ovo mi izgleda malo namršteno, nije namršteno. Ocokuljić, provjeri kokain. Da, na bulevaru ima onaj dečko. Isprave nam treba.
Ali, brate, zamisli da te zaustavi ovaj lik i da ti kaže isprave i da mu actually daš isprave, brat. Pa to je vriska. A gledaj, zato kurs kako je dobar, 117, jebote, i kupovni i prodajni, jebote, dobar kurs. Da li... Pazi, grafit, gledaj, stvarno acam što piš. Nekad prekršili nešto s autom, neki kazne nešto za zakon. Pogledaj ga kako izgleda, ovo je vriska, ljudi. Ne mogu da verujem, svi mi je stvarno presmeš. Policija neki ništa. Treći dan je na poslu, pa izvinite malo. Važi ništa, pre dva dana sam novo lično kartu. Pre dva dana novo lično kartu. Jadna žena, usrala se. Ovom nije prava lična karta, nema onaj otisak. Nema otisak. Otako ljić. Jeste prava lična karta, izvedla sam pre dva dana. Mislim da on nije prava, nema otisak prsta. I oni su mi uzeli otisak prsta, ali... Morat ćete, ja mislim sa mnom u stanicu. Nema otisak prsta. Gde ste stali otisak prsta, gospođa? Aj, molim vas, zovite, ja sam sad na pauzi za posle radim. Otokuljić! Otokuljić! Otisak je legenda. Treba ovdje da budi, ovaj deo. Moja drugarica je policajka, mogu nju da nazovem. Drugarica. Oh, shit! Policajka, kako se zove? Marija Žeželj. Da. Marija Žeželj! Sinije, ja te volim, brate. Nije htio da likuje ime policajke i onda je rekao Marija Žeželj. Kaka legend. Na kojoj školi išla? Ne sviđam se kojoj školi išla, znam je. Ako je drugarica, onda ćemo spustiti. Zašto ja Marija Žeželj. Ništa? Drugarica, njen tata je policajka. Znam i tatu, Dragoljubika. Ovo mi more. Dragoljubika. To ja isto poznam. Kako su sve tate? Ništa? Drugarica, njen tata je policajka. Znam i tatu, Dragoljubika. Dragoljubika. Dobro, onda okej. Ja sam kuklo, sad imam 20 minuta pauze, vraćam se klijent. Šta kaže Kazaki? Šta je rekao? Jeste li nekad nešto prekršili s autom, a zaustavljaju peške? Važi, izvinite onda, meni treći dan posto pa se snalazim, ali pazite sljedeći put. Jeste imali neki prekršaj? Nikad ništa. Piši, piši. Da napišemo jedan prekršaj. Zašto? Aj nećemo, ajde. Prvi dan, rekli su mi na poslu, rekao mi je gazda da moram da pišem svakome neki prekršaj. Ozbiljno. Otokuljić, proveri kokain. Otokuljić, proveri kokain. To je to. Ne znam se za ozbiljno. Brate, riba se usrala, poverovala je u priču. Čudo, kad će Warzone? E, mogu bi da igram Warzone večeras pred kraj streama, je znaš, Veso? Nisam ga igrao baš dugo, brate. Ljudi, znači, kazne 2000 evra. To je to. Sad će još nekako. Omak, isprave. Otokuljić, gde je Stanimir? Proveri obavezno da li ima skanka. Vidio sam. Daj mi isprave, brate, što pre... Gle, kida reza, provalit će ga sad 100%. Jesi osuđiva nešto? Ne. Sigurno? Sigurno. Kidare ga nisu provalile, svi mi se sakrije dobro. Zar ovo nije ilegalno što radi? Jeste, ne možeš da tražiš... Ja mislim da postoji zakon da ne smeš da tražiš ljudima isprave ako nisi... Znači, po zakonu, čak ja mislim da ni obezbeđenje ne bi smelo da ti traži ličnu, ali kao ajde njima se progleda kroz prste rade, razumeš, pa moraju da vide koliko imaš gojena, ali ja mislim da ni njima čak nije. Jedino kome je dozvoljeno je komunalna policija i prava policija, znači jedino oni mogu da ti traže. Miloše, morat ću ti zapisati sve ovo i morat ćeš poći sa mnom u stanicu, zato što ovaj deo neko valja kokain i skank, razumeš? Možeš da tražiš, ali nisi u obavezi da daš. Okej. Čo da nemaš muda da napraviš ovakav video? Brate, imam još jače video uskoro, nemoj da brinete ništa, samo subscribeujte na moj glavni kanal. Izlazi sad ili u sredu ili u subotu, jedan mnogo jak video. Dobro. Hoćeš poći sa mnom u stanicu? Morat ćeš, nije zezance. A znam te s YouTube-a. Šta me znaš? Znam ga s YouTube-a! Sa YouTube-a. Da. Ovo ga pređe. Ovo si sutra. Gle, a nam da ništa ne valjam pa... Dobre, sezancija. Dobre. Brat se usro. Deki 011, hvala za 5 elekcije. Uživaj, čao. Dobro. Hoću biti negde snimljen. Bićeš. Šta izlazi, šta sluša nis? Ne izlazi to glupane, glupi, ekipa FN, znači prestani da me sprdaš. Deki, hvala za ružu. Dobar dan, gospodine. Isprave, policija. Isprave, policija. Isprava. Samo mahnu. Ljudi... Brate, ovaj talkie-walkie mu radi sve vrijeme, ovo je očigledan fake. Ovo je zove odlično. Dobar dan, isprave molim vas. Isprave. Treba nam isprave.
Ali, stvarno, ja ne znam zašto se ljudi osjećaju potrebu da stanu. Od Cokuljić proveri onaj deo bulevara. Isprave nam trebaju. Nemamo, trebamo da istanu. Provali što su pravi panduri prošli, ne seri, gde? Nisam vidio. Gle, stvarno! Gle, pandure što su prošli, jebe, zajebaš. Mogli ga uhapse na licu mesta, te ona, zavisla. Zad, odlično, odlično, odlično. Isprave nam trebaju. Nemamo, trebamo da istanu, smo izašli do parka. Kako smešno pričaju Novosađani. Nemamo trenutno i stana, smo izašli do parka. Ja ne mogu da izimitiram taj akcenat. Ja se izvinjam, vidim lep par sve, ali za to je pripisana kazna 5000 dinara, oko 8 dana, 2500. A si mi naučio tekst na pamet, zato što je dobio milion puta kazne. Volim ga, brat moj. Morate se ovdje potpisati, trebaju mi isprave. Za lične karte. Ne, znam, zaustavili su nas i gore, pa ne, stanite. Da. Ja moram da radim svoj posao, meni je ovo treći dan. Od Cokuljić, ovdje neće da potpišu za ličnu kartu. morate ime i pisati. Janko, legenda. Stanicu, ovo stvarno nije u redu. Molim vas, gore ste nas ustavili kolege. Možemo se neki kompromis dogovoriti ako želite i to je to. Znači, jednostavno, ne možete ići napolje bez lične karte. To si policajac. Jesam. A gdje vaša ova... Jesam se. Smeje se i Simi. Šta be? Imaš sa ovo, kako se zove. Evo ti kolege, sad ćemo njih ne pitao iz policajac. Vidite te slobodno, Dragomir. Dragomira! Simi se nije usao ni sekund. Lične karte, na uvid ili kazne, ili ćemo kompromis. A jeste još potisivali? Potisivali smo Milišu Đagoviću za skanka. Za skanka? Čovjek, dečko ima 18 godina, našli smo mu 2 grama skanka. Slušajte ovako. Kompromis ili platite kaznu. A pa znam moj tata i u policiji. Šta imam ja? Legitimaciju. Imam legitimaciju, ali treba legitimacija? Da. Evo, lične karte. Policajac. Kaka legenda, jebena, Simi, volite brate, znaš, Simi, volite brate. Gdje je policajc? Lijepan dan, želim i uživajte i budite zdravi sve. Ne TikTok, ne. Ne TikTok. Reče, gospodine. Ovaj način video na svet. Ja moram da saopštim jednu vez što nije gledala za vas. Ko je vlasnik ovdje? Nije vlasnik, jesu. Izvinite, ovdje je prijavljena jedna bomba. Gde? Pa u ovom lokalu. Od Cokuljić, bulevar. Jel rekao dobro veče? Molim te, čekaj da vidim, jel rekao dobro veče kad je ušao. Dan vam želim i uživajte i budite zdravi sve. Ne TikTok krenut. Dobro veče, gospodin. Dobro veče. Legenda, svi mi legend. Ja moram da... Gde? Pa u ovom lokalu. Od Cokuljić, bulevar. Ujebat. Usra se čovjek kaže ujebat. Kafana, da... Jel... Skoro otvorena kafana? Jel skoro otvorena kafana? Da, prvo. To je ta, prijavljena je bomba, gospodine. Isprav. Ali kako? Kako da ostaneš, brate? Ja, znate koliko se ja trudim isto kad snimam ovako da ostanem ozbiljan. Ali ne možeš, brate, ne možeš kad je full troll, kad full trološ, ne možeš, brate, da se ne smeš. Sam nisam. Izvinjam se. Dajte pivo jedno. Može, da je jedno te. Legende, legende. Bože, Jelena. A to TikTok radite, ajte ovo. Pa ja vidim da nije pandurska uniforma, jebam. GG. Popio brat pivo s njima. Ja ne znam, nije bitno šta će biti od toga. Dobar dan. Za psa, jel imate dozvolu i to? Pa, jel dozvolu da možete da ga šetite i to? To prepučujem sad. Pa dozvola za psa, pasoš i to. To mi... Pasoš za da! Pasoš za psa! Kod kući tu živim gore. Paži, ovaj... Ja se... Da izvinete, postao negdje. Nije. Nije? Kuco, dođi vam. Još ti u stanicu. Ovaj, recite mi, ja vam moram nešto pisati, jer tako su mi rekli, treći dan mi je, kako se zove, kao policajac. Moram ti nešto pisati, jebi ga. Šta da mi pišeš? Prvo, gde ti je pasoš za njega? Znači, moraš da nosiš pasoš za njega. Ne znam, za to prvi put čujem sad u družbu. Brate, proveri pravilo 216 kroz policiju.
216. Siv je legenda. Znači, brat je došao, toliko je zbunio čoveka, ovaj mu stvarno poverovao da ima, da treba da ima pasoš za psa u sred Novog Sada. Ne nosi pasoš. To ti kazna nije puno, ja mislim da oko 10k, ali u roku od 8 dana ima. 10k! Zavisli da će ti pandur i kaže, e, vrale, lagerno, kazna za ovo ti je 20k, nemoj da brineš. Maš ono foru kao 5000 da plaćaš. Vrati, vidi onog lika iza. Ko? Ko je bio iza? Šta bi ga? Šta da mi pišeš? Prvo, gde ena ti je iza? Aha, pasoš dobro. Za njega? Znači, moraš da nosiš pasoš za njega. Ne znam za to. Onaj deda. Vrati, proveri pravilo 216 kroz policiju. 216, ne nosi. Ko je lik iza, vrati? Pasoš. To ti kazna nije puno, ja mislim da oko 10k, ali u roku od 8 dana imaš onu foru kao 5000 da plaćaš. Daj, nemoj me zezati, druže, brate. Još malo, vrati. Čekaj da vidim, šta, na šta misli? Da, jel imate dozvolu i to? Aha, ovaj crveni sa bajsom. Pa, jel dozvolu da možete da ga šetite? Pa šta, prošao odlik. Crveni ranac. Pa dozvola za psa. Vrati još, jebote, deda vratim. Ova riba prijavila, ne znam, jebi ga, šta će biti od toga. Crveni ranac, ne vidim. Ti, izvinete. Treći dan mi je. Aha, evo ga, crveni ranac. Moram ti nešto pisati, jebi ga. Šta da mi pisati? Prvo. Šta radi lik? Gde ti je pasoš za njega, znači moraš da nosiš, motor, to ti kazna nije puno, ja mislim da oko 10k, ali u roku od 8 dana imaš ono... Sad mi kaže da ustane malo. Ne znam, druže, brate. 5k, stani, moram zvati ovog... Branimir! Ne čuje, da. Slušaj, to... Prvo, kuca je li registrovan u našoj državi? Jeste. Srbija. Pa mislim... Je li registrovan? Ne znam, mislim... Ovo se čujem što mi ti pričaš, što su to nekako... Ovo ti je 5000 kazna 8 dana, to platiš za 8 dana... Lik mu je ladno povjerovo, ja ne mogu da verujem. Prvi put čujem sad ovo... Druže... Uzro se, lik! Ti sam čovjek, razumeš, ja sam ovde... Znaš, u Srbiji policajci, to su... Mi smo ovde, obični ljudi su ovde, razumeš, to moraš da shvatiš. Znači, ovo ti 5000. Pa dobro, okej, ali ja prvi... Ja izvini, ali... Prvi put čujem, ali... Mene su učili da budem bezobrazan, razumeš? Ja moram biti bezobrazan prema tebi. Ne treba da budem bezobrazan, treba da vidim da mi objasniš lepo da se dogovorimo nešto, mislim, nemam... Možemo se mi drugačiji način dogovoriti. Kako? Kako god želiš, ajde, kako god... 5000 ti je ova kazna, to je 10.000, ali roko od 8 dana. Da će mu pare! Kje ni čipon, vidi se po njemu. Zovi ga. Lea. Lea! Zovi ga, ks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 k
Lea, vidi se da nije čipao malo šanta. Jel ga čipuješ? Čipovan, ima čipovan čip. Je. Jel vakcine primio sve? Primio vakcine. Primio vakcine. Lea? Dođi. Nije ošišan. Nije ošišan, to ti ja mislim dođeš... Aj 5K. A dođe, možeš pisati ništa, ja to neću platiti, nemoj zezati sad. Treći dan je, znači... Možemo se dogovoriti za ovu kaznu, pošto ne nosi pasoš. Moraš nositi stvarno, nije to do mene, razumeš? Aaaa, vam veliko! Dobro, ali možemo se dogovoriti na drugi način. Koliko? Ajme, 1000 i to je to. Ne seri! Lada će nam odan lik, ja ne verujem! Daš, brate, i GG. I GG. Ajde, daj dve, kad već imaš love. Ovo mi... Sivi, Sivi je bog! Sve doplate, brate, 31. Majke mi. Brate, šalim se, čekaj sad. Znači, ja ću tebe sada častiti jer si dobar čovjek, stani. Znači, zezamo se malo, jesam policajac, ali malo smo te zezali. Evo, brate, častim te 700 dinara, jel okej? Okay. Ne, tu redu je, zezancija, brate, nešto smo se zezali, okej? Okay. Kako zezancija? Pa, zezancija neka. Aha, ja ne vjerujem da me dao, koji kralj? Kako zezancija, nema mi jebati sad. Znači, lik. Gdje si gledam, pa zezancija neka, brate, opušteno. Ne, slušaj, ja sam policajac, ali danas kao snimamo humanitarni video. Gde kao prankujemo, znaš, zezancija neka. Nemoj se ljutiš, brate moj. Pa, brate, naši si mi sad. Ovo je do jaja, ovo je do jaja. GG. Dao mu 700 din, da, to jeste, trebalo je da mu da dva soma, realno, ali... Dobro je bilo. Izvini, brate, stvarno. Nije ovo šiša, gleda. Ljudi, ne mogu stvarno da verujem koliko je ovo čak i opasno i zeznuto i dosta ljudi je provalilo da sam stvarno policajac. Iskreno da bude, znači nemojte se ljudi ljutiti, ono kao zaustavljaš tu dobre ljude, vamo tamo, znači ljudi, ovo je prank, zezancija, kodnica, čak sam i častio dečko čisto zašto je pretrpeo malo i strah, ali tjelo je da me podmeti 1000 dinara, kraj. Znači ljudi, stavljamo cvaj, idemo ponovo nekog izustiti. Legenda, legenda. Kao što sam rekao, ja klip, razvalite like, ako bude 40.000 lajkova, snimam drugi deo pandura. Znači opet ću biti pandur i ću zaustavljati u školi i svuda. Ja moram da snimim ovo, brate, ovo je mnogo dobra ideja za klip. A svi će pisati, iskopirao si mi je. Jako je rizično za mene, stvarno, ali eto, malo za video, malo više sprnje. Pošto vidim, niko ne snima ništa dobro, pa moramo nešto dobro da snimimo. Ljudi, idemo još malo da se zezamo.
I to je to, znači opet ka, i kad smo ušli tamo u kafanu, ovi svi, ja sam se ljudi stvarno morao nasmejati, ono kad su svi vadili lično. Zim, momak isprave. Kolega, našli smo jednog opasnog. Gospođo, prijatan dan vam želim. Kako ste pre svega? Kako ste, molim vas? Pa danas mi je treći dan u policiji. Rekao mi je šef da moram da svakom pišem kaznu. Ne seri da će babu da isprenka, sad će baba da izvrišta. Tako, zašto? Pa tako mi je šef rekao da moram svakome da pišem kaznu. Kazna... Gledamo klipove Lik Blej na fonu ceo stream. Nisam gledao ceo stream, samo sam poslao poruku, ne seri. Vam je... Odgovoram, zato što moramo završiti nešto što pre da rešim, brate, idem u Hrvatsku na more. Zato što nepropisano hodate. Kako nepropisano? Pa ovde je biciklistička zona. Ovo je trato. Dobro. Ja znam, ovo je trata. A, žena se osrala. Ja idem desnom stranom. Dobro, izvinite, gospođe, onda, okej. Okay. Izvinite, sve najbolje vam želim. Izvinite. Šef mi tako rekao, jebi ga. Dođi, dođi, Bolt. Izvini, isprave, molim. Ne ti, gospodin, isprave. Ne ti, gospodin. Dobro si. Slušaj ovako, meni je treći dan na poslu, tako da izvini što te zaustavljam, rekli su mi bicikliste da zaustavljam. Kako ti u Voltu, je li dobro? Pa radim još jedan posao, požurim, ali evo. Aha, izvini, molim ti. Lepo, jadna devojka. E, njoj recimo treba da da, ovakvim ljudima treba da da, ono, ako ih prankuje da im da pare, zato što realno devojka kasni, možda zakasni na poručbinu i izgubi ono 500 din. Ja bih dao 500.000. Ekstra. Ovo ti nije prava lična karta, čisto da znaš. Kako nije čipa? Zato što nije čipa, ona nema ti ovde onaj otisak. Pa ja devojko, sam ovdje izvadila. To ti je kazna, rećemo da je 10.000. 10.000 kazna, PDV... Ja, ovo su najveći glibovi na svetu, brad. Čani se, lutko moja, izvini, malo se zvezamo, ne, nešto se zvezamo. Ajde, sve najbolje ti želim, izvini. Napitano. Ne ljutiš se? Ja što bi se ljutila, ko se šali zlo ne misli. To tvoj bicikl? Da, da, pa baš se da je očekno. Koliko si platila? Pa 300 evra, ali inače kažu da ga cene negdje do 3000 evra. Ajde, kako si onda ti za 300? 3000 evra jeste, šta priča riba, bura, skupila baj za 300, a cene ga na 3000. Pa šta smo mi retardi? Pa to ti je onaj Al Max. Šta vam isprave? Jevo ti kad sam sad... Izgledam ovaj plavo, Simi, jevo ti. Simi, ja li stao, brate, u ovoj, ako hoću da... Gde si, Srki moj? Isprave. Sladak, brate. Ne, brate. Šta imaš, djela, dosta. Hoće se srednje, respekt, brate. Hoće pojesti nešto? Pa sam jel, brate. Šta si jel, višla? Ne. Šiš. John, daj nešto da jedemo. Ajde, birajte, birajte. Šiu! Gospodine, kaciga. Ajmo, pretres. Potreba mi kaciga. Ajmo, pretres. Glavo se usro, burazir. Nemam. Slušaj, kad voziš bicikli, novi zakon, jesi čitao u Muku Srbije? Nisam. Znači, novi zakon ti je... ja, toliko, meni žao, vrat. Kako je rekao? Ne. 8.000 ako nemaš kaznu, 4.000 možeš u roku od 8 dana. Ti to odgovara, da pišemo kaznu za 4.000. Izvini sad, pazi, meni je šef. Uzet ću kacigu. Uzet ću majke. Uzet ćuš kacigu, ali ja ti moram sad pisat kaznu zbog šefa, šef me tamo kontroliš. Razumeš? Si dobar momak, ako si ok, 4.000 uroba da sam... Ali, bukvalno, znate što je fora? Bukvalno uvek ovako pričaju Panduri. Ti si stvarno dobar momak, ali ja moram da ti pišem, razumeš, brate, eno, kamere su te snimile, gotovo, razumeš? I onda ja kažem, a brale, dobro, ono, znaš. I on kao, a brale, znaš. Kad ti ga 1.000 euro uzet će majke? 4.000, znači u roku od 8 dana, gleda me tamo Gavrilović. Gavrilović! Ovako, moraš mi tvoj potpis. I meni je žao mnogo, ali dobro, reći ćemo na kraju da ga zemam. Imaš jedna opcija, dobro. Ako hoćeš, sad, valjda me ne vidi, daš mi 1000 dinara i mi smo quit. Razumeš? Ako hoćeš tako, brate. Ja sam ti sad, razumeš, radim 5 dana tu. Ajmo. Hoćeš da... 8 dana da ti kaznam. Morat ću njegu kontaš, taj zakon novi. Kako ti? Značku. Imam. Značku mu traži, provalio ga je. Bravo, Globo, bre. Bravo, doktore. Hoćeš me potplatiš 1000 dinara? Ne. Neće. Neće. Ovaj lik je pokazao zube. Ja bi se usro, iskreno. Iskreno. Onda tere dalje. Sprdamo se nešto, ajde. Spandur ti? Da. Ja sam patrala s timom, nešto zjebalo se. Ajde, opuživaj se ovo. Brate, znači, toliko...
poplati. Vidimo se sad. Sve najbolje. Živiš to ti smaro. Jada li. I ništa ljudi, to je to što viš ovoga videa, nadam se da ste uživali, znači Simi je postao policajac i stvarno smo lupali kazne svima, zjebavali smo se, dosta njih su se stvarno uplašili onako, iskreno, opet da kažem... Bomba, aj gledamo, izvedi me, video sam jedan dobar, izvedi me. Nekog, svi su tu dobri ljudi, vamo tamo, znači ljudi, ovo je skriveno... Ovo je jaka epizoda, samo da vidim da li...